Aha. Okej. Slušaj vamo. Danas ću raditi reakciju na eksperiment sa užarenom lavom ili ucijenim staklom sa parčetom mesa. Hajde da vidimo šta će se desiti. Vrči. Ovo radi da bi rasporedio. Ovo se stvrdnjava. I puši se još. Znao sam da će se stvrdnuti. Gle kakvog oblika ovo što se stvrnulo, a vidite kakvo je meso. Malo reš, a pozadi sirom. Ovo meso nemojte upotrebljavati nikada za ljudsku upotrebu, niti za ishranu pasa ni mačaka, zato što je opasno. Ne daj Bože da dođe do trovanja. Lava sadrži u sebi silicijum, zato opasno da se upotrebljava za ljudsku upotrebu i za ishranu pasa i mačaka. To meso bolje baciti. Ukoliko vam se dopada ovaj video snimak, ostavite lajkić, šerić, subić. Ne bojte se, neće vam ispasti zubić. A do sljedećeg videa, ćao!